Ćao drugari, veliki pozdrav sa naše Marakane. Topli i sunčani danas. Jao, konačno možemo da kažemo da je došlo ovo lepše vreme i da je sve lakše, da? Ali ja smo poznati po tome da radimo na solarnoj energiji, tako da nam sunce, nama je odlično. Tu nam je izvor energije, definitivno, i zato smo i raspoloženi. Mada kad nismo raspoloženi, tako miški, kada je zvezda u pitanju. Trenutno zalazimo na našoj atletskoj stazi, jer naravno pratimo sva dešavanja na našoj Marakani, a ovdje se trenutno dešava. Šta se dešava? Objasni. Omladinci grafičara su sa nama ovdje danas, oni imaju... Kao manekeni. Jeste manekeni i snimaju, kako ja znam, poziv na proslavu. Pa da, ja mislim da će to ipak biti slike. Da, slike. Mislim da će nas ipak biti slikanja, pošto nam se bliži. Da. Nadamo se proslava titule, tako, jel tako? Nadamo se. Biće naša. Onda moramo da pripremimo sam taj materijal, a vi ćete vidjeti kako će to izgledati danas. A već mi izgleda zanimljivo jer ima i zastava. Jeste. I nekih još rekvizita, tako da idemo. Oni su se obukli, ukombinovali su se, da. Savršeno. To čim ja upalim kameru, to mi... Ćao. Evo nas u Marakani. Super. Čekamo nešto, pa kako dođete na nešto, a ne znate ni šta radite? Ne govore nam ništa. Ne govore, šta vam kažu? Pa šta vam kažu kad vam... Ovo je zvijezda, to su naše stane. Ovo ne znam pa ozbiljno, šta su vam rekli? Pa rekli, u stacioni 10 minuta kako se pojavite u vodi, to je to. Ja ne znam više kako ništa. Kako što izađeš na teren? Ali moje nije da pitam, moje je samo da slušam i... I da budeš maneken danas. Tako je. Ćao, drugari. Ćao. Što si kinuo taj dres? Tako mi je rečeno. Tako ti je rečeno. Ja sam trebala da ti osim. A šta ćeš da radiš danas, jel ne znaš ni ti ili? Pa ne znam, ali ja se svakom novom snimanju radujem i rado odazivam, tako da... Šta god zadate, ja ću to vrlo rado da radim. Dobro znaj da uvek tu sam ja. Dobro znaj da neću nikada da te ostavim, da te zaboravim. Dobro znaj da uvek tu sam ja. Dobro znaj da mnogo volim te, da ne mogu dana bez tebe. Srce svoje sam spreman da ti da. Glasnije! Sad! Srce svoje sam spreman da ti da to za tebe. Nole, ispunila ti se želja. Da se krsti indijanac. Lana je opet to smjena. Ali nisi bio na tribini. Bićeš. Miloše, molim te, reci. Imaš slično godina kao i oni, ali... Lakše je s tobom sarađivati. Kaži glasnije da svi to... Pa evo, rekla sam. Jedan od najrastimanijih, ne mogu da izgovorim, čekajte, najneukomponovanijih grupa ljudi koji sam ikad vidio u životu. Da. Dobro, poslušali su, ali tek sutra imaju snimanja. Nole je tu glavni. Nastavit će se. Niko je najmlađi, glavni je... Glavni odgovorni. Jeste. Stao je prvi ispred ekipe i poveo ekipu da pevaju, da odrade posao profesionalno, kako vam kaže. Dobro si. U subotu dva osvajamo titulu. Tako je, da se diže tepe. E! Hoću što više navijati. Ajde, čekaj za kraj, samo da čujem. Ajde, od noće reći ti si. Ne volim ja da odjavljujem, ja bi zauvek ostao. Ajde, kako vam je bilo? Kako je bilo? Zanimljivo? A tek sutra šta vas čeka? E, znate li šta vas sutra čeka? Pakao. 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 Izolacija, trčanje. A od snimanja? Nole, ajde ti reci, ti si ovdje bre najozbiljniji. Ne, pa na snimanju, znate da sutra isto snimate. A ne, rekla nam je da ne snimamo. Znači vi ste gotovi. Izgleda, nismo odradili posao kako je trebalo. Izgleda. Došli su novi, bolji, mlađi. Tako je. Trudit ćemo se. Vi ste ostarili već, ajde. Vidimo se. Ćao. Ćao, drugari.